Spremanje zimnice uveliko počelo. Veće količine namirnica potrebne za zimnicu već tradicionalno se kupuju na kvantaškoj pijaci. Ponuda po riječima prodavaca dobra, ništa manje nisu zadovoljni ni kupci. Međutim, loš standard i kriza nam ne dozvoljavaju da kupujemo u količinama kakvim smo navikli. Cijene su svakako povoljnije na kvantaškoj nego na zelenoj pijaci. Pa uzeli smo malo grođa, malo paradajsa, paprika, inače bivši piljar sam, ja ne mogu bez kvantaške pijace, jer to je jedna... Pa kako da ne, i povonije je i od Tutina, i povonije je od svih piljara ovde, mada svi se odavde snabdevaju, svi piljari, a mene je to nekako i tradiciji, naviko sam s tom kvantaškom pijacom, tako da, da su mi tu svi većinom kolege. Pa nismo još ovaj, čekamo Bajram da prođe, pa onda ćemo zimnicu o tom potom spremiti. Šta prodajete na kvantaškoj pijaci? Pa voće i povrće. Recite mi šta najviše ide? Paprike, paradajz, ovo zimnica sad. Dobro, recite mi koliko košta paradajz? 85 kilo do 90, kako gde. Malo hajvara pravila i tako, slabo boga mi. A kakve je cena paprika ove godine? Mnogo skupe, mnogo crvene, 90, 100... Mnogo skupe su paprike ove godine, somborke 110, 120, kako je, mnogo skuplje, mnogo, duplo skuplje, no prošle godine. Pa eto onako, teško, 5 kila, 4 kila, narod nema novac, išlo bi dobro, ali nema novac. U toku, spremaju, svi uzimaju po 2, 3 kila, 4, eto, teško, mnogo teško. Ja jesam, zato što sam imala moje voće i eto, postavljala sam kad nešto vratim s pijaca da ga ne bacim, ja ga uarčim. Sutra dana berem ponovo taze za napijac, eto da, eto tako ide polako. Nije nešto, ali mora se živi, idemo dalje. Pa dosta je dobro, paprika se prodaje, kupus, šangarepa, peršun, ovo sve što treba za zimnicu. Pa jesmo nego, mi najprvo, dok jeftinije spremaj. Pa spremili smo nešto obično, malo. Jer nema pare, ne daju lopovi, sve uzeše. Kako da ne, pa sve je skupo. Sve je skupo, penzioneri, ugroženi, najmanje. Paprika je sada najprodavaniji proizvod na pijaci ovog utorka. Ništa manje nije tražen ni paradajz. Oni koji mogu sebi priuštiti zimnicu u količinama kakvim su navikli, svakako da trebaju otići do kvantaške pijace.